na Dorćolu. A od danas su stari osnovci i srednjoškolci ponovo u školskim klupama. Ipak više od godinu dana škole primenjuju kombinovani model obrazovanja koji podrazumeva nastavu putem televizijskog prenosa, online platformi i alternativnih vidova nastave na daljinu. Dobra vest je da je tokom prošle godine oko 99% učenika bilo uključeno u nastavu na daljinu. Ipak postoji manji broj đaka iz osetljivih grupa koji nisu pratili nastavu zbog nedostatka opreme, pristupa internetu i odsustva podrške pri učenju. Za njih su pripremani i štampani materijali. Zbog toga Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i UNICEF sprovode projekat Premošćivanje digitalnog jaza u Srbiji za najugroženiju decu, koji se realizuje u 30 lokalnih samouprava, vredan je 2 miliona evra bespovratne pomoći i ostvaruje se uz podršku Evropske unije. Danas su sa nama Tanja Ranković, rukovoditeljka programa obrazovanja UNICEF-a i Snežana Vuković, šefica odseka za ljudska i manjinska prava u obrazovanju u Ministarstvu prosvete. Dobro vam jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro. Snežana, pravo na obrazovanje je pravo svakoga deteta. To znamo, milioni dece nisu išli ili još uvek ne idu u školu ili na normalan način. Sve to ograničeno jeste i onim što smo pomenuli u najavi, pristupu internetu, digitalnim uređajima. Kakva je situacija u Srbiji? Hvala vam na pitanju. Ono govori u prilog tome koliko je obrazovanje u stvari važno. I ono što smo mi prošle godine i ove godine uspeli da pokažemo, kad kažem mi, ne mislim samo na Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ja mislim zaista na naše zavode, Zavod za unapređivanje, za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i naravno na naše škole i roditelje koji su zajedno sa učenicima uspeli nekako da realizujem. Mislim, mi smo svi napravili jednu sinergiju i mislim da je to sjajno u datim uslovima koji baš nisu bili olakšavajući. Ono što stoji, to je da smo, vi ste već rekli, ova tri modaliteta i preko platformi i online učenja i naravno alternativnih vidova podrške, svi smo zajedno uspeli da održimo sistem. On je pokazao da je dovoljno fleksibilan, ali pritom smo i obratili pažnju, tačno pre godinu dana smo, sad gledamo koleginicu Tanju, jer smo pre godinu dana počeli ispitivanje i mapiranje na terenu koliko je potrebno našim školama, koliko je potrebno našim učenicima i školama podrške i koja vrsta podrške je potrebna. Mi smo tada dobili upravo ovaj podatak koji ste vi pomenuli, a to je da 99% učenika im dobija nastavu online. Ona 1% su neka deca koje treba pružiti podršku svakako i to nas je na neki način trglo i pomoglo da pronađemo mehanizme i načine. Jedan od načina je dobijanje štampanih materijala kao alternativnog vida podrške. Pedagoški asistenti za podršku romskim učenicima su nam jako pomogli u tom procesu. Mi ih imamo preko 200 u našem sistemu. Svi naši nastavnici koji su reagovali na takav način i potpuno eliminisali onaj profesionalni stres u kome su se našli, a definitivno postojao je profesionalni stres jer je potpuno drugi način komunikacije sa decom i zahtevaju od njih i neke digitalne veštine o kojima se govorilo i malo pre u prilogu. Ali ono što nisu samo alternativni načini, postoji Moodle platforma koju nam je omogućila Kancelarija za IT Vlade Republike Srbije, postoji platforma Moja škola i mislim da možemo da na neki način budemo zadovoljni onim što smo u tom trenutku imali i onim što imamo sada. Ono što mi sada zahtevamo od sebe samih, a to je da svako dete i dete sa smetnjama u razvoju, ne samo tipično dete, nego i dete sa smetnjama u razvoju dobije adekvatno online obrazovanje, odnosno učenje na daljinu u istraživanju imamo da 93% učenika koji su sa smetnjama u razvoju i invaliditetom je imalo tada podršku te vrste. U tome su dosta učestvovali i roditelji koji su primali materijal i tako dalje, koji su pružali podršku deci u interakciji sa nastavnicima i tehnologijom. Tako je.
I mi im se zaista zahvaljujemo na tome. Ono što jeste naš cilj, to je 1 na 1, kad su deca sa smetnjama u razvoju, učenje 1 na 1. Naš cilj je da pružimo svaku moguću podršku našim specijalnim školama i tipičnim školama gde postoje deca koja se obrazuju po individualnom obrazovnom planu. I mi moram da podsjetim da postoji 21.000 individualnih obrazovnih planova. To su mali programi učenja za svako dete i nastavnici moraju zaista da reaguju brzo. Da, nije im lako i pogotovo u ovoj situaciji. Ali ovdje čujemo i Tanju kada govorimo upravo o ovom digitalnom jazu i šta možemo da uradimo. Prošle nedelje velika količina IT opreme otišla u neke škole u Srbiji. Šta je sve planirano u okviru ovog projekta koje realizujete zajedno u partnerstvu sa Ministarstvom prosvete? Jeste, to je. Prošle nedelje smo distribuirali prvu tu veliku turu opreme digitalne za 30 škola koje su u stvari imale najveći broj dece koje su na alternativan način u stvari bili uključeni u obrazovanje, odnosno dobili su printane materijale i mi smo te podatke dobili prateći u stvari šta se dešava u školama još od aprila prošle godine zajedno sa Ministarstvom prosvete i sa Filozofskim fakultetom. Na osnovu toga je u stvari nastao taj projekat koji podržava Evropska unija. Pored ove opreme koja je namenjena formiranju biblioteka digitalnih tehnologija u 30 škola u Srbiji, iz kojih će učenici kojima je potrebna digitalna oprema moći da je pozajme, da sa njom da je koriste kod kuće, a opet s druge strane, kada je klasična nastava u pitanju, nastavnici će moći te koriste za nastavnu nastavu u školi. Planirano je da se u tim školama uspostave klubovi za učenje, koji će ovim učenicima pomoći u stvari i dodatno da ništa ne izgube kada je učenje u pitanju. Planirano je da se nacionalni nivo pomogne i da se platforma Moja škola u stvari dodatno opremi serverima tako da bi bila održiva. Planirali smo jednu komponentu projekta koja u stvari podržava psihosocijalni aspekt i podržavat ćemo učenike u svim ovim školama koje su u projektu. Šta to znači tačno, psihosocijalni aspekt? Pa vi znate da u našim školama postoje psiholozi, pedagozi i naša zemlja je retka po tome u svetu i planirano je u stvari da se deci pomognu, u stvari da im se pruži podrška i kako da planiraju svoje učenje i neki drugi aspekti da kažemo mentalnog zdravlja za koje je primećeno u stvari da su bitni kod mladih i kod dece u ovom periodu od kad je nastao COVID. Evo i Snežana je malo pre pomenula i da nastavnicima nije lako pa sa ovim specijalizovanim programima. Šta bi trebalo to da znaju nastavnici i da bi uspešno se snašli u ovakvoj situaciji u nastavi na daljinu? Pojavili su se nastavnici veliki heroji ove pandemije i oni su izneli pandemije u stvari kada je obrazovanje u pitanju. Ali i roditelji. Da. Naravno i roditelji, ali za nastavnike je ovo bio jedan veliki skok, da kažem tehnološki skok u budućnost. Vrlo brzo su morali da se adaptiraju. Nastava na daljinu je drugačiji tip nastave od klasične nastave, traže dosta pripreme. Mi smo zato predvideli u ovom projektu veliki broj obuka za njih i za pedagoške asistente koji će takođe dobiti laptopove, znači svi oni koji rade u školama. Bitno je u stvari usklađivanje nastave, trebalo bi slušati i decu, znači mi smo ispitivali i šta oni kažu, kako je ovo sve na njih delovalo, tako da mislim da je bitno u stvari da neka očekivanja od dece se usklađuju malo bolje na nivou škole i neke te digitalne kompetencije koje su nam nekad bile kompetencije za budućnost su odjednom postale kompetencije koje su nam ključne u stvari za svakodnevni život, kako svima nama, tako i nastavnicima, tako da mislim da usavršavanje u tom pogledu je važno. Snežana, bismo danas razgovarali i o Petnici, i o tome što se tamo dešava, i letnji seminar i letnje škole. I koji će to benefiti ostati kada se sve ovo jednog dana završi i na ovaj način i u saradnji sa UNICEF-om, kako će profitirati naš obrazovni sistem? Pa, mislim da je najveći benefit, evo video se jutros, ja sam jutros bila u prilici da gledam jutarnji program, što nije moj običaj zbog posla koji radim, ali ono što je važno, ja sam videla da je naš prilog, u stvari peti prilog o obrazovnom sistemu u jednoj emisiji na javnom servisu i mislim da je to izuzetno, mislim da je to izuzetno važno i hvala vam na tome. Obrazovanje je postalo top tema.
Obrazovanje je, pored zdravstvenog sistema, pokazalo da je fleksibilno dovoljno, da je dovoljno otporno na udarce i koje je kriza izazvala. I mislim da je to jedna velika dobit, ta snaga koju možemo da osetimo u toj nekoj zajedničkoj sinergiji, kao što ste i vi rekli, roditelji, nastavnici, zaposleni u zavodima, u ministarstvu prosvete. Mislim da je to izuzetno važno. Važno je i to da smo prepoznali da možemo brzo da učimo i da smo uvideli koliko je online učenje, osim što je efikasnije, jeftinije i može da bude dostupno svima, koliko je online učenje u stvari prijemčivo i da nastavnici mogu sada, kada prođe, kad kažem sada, verovatno očekujem da kriza prođe sada, verovatno neće proći, ali... Svi se nadamo ali, da je to sada što da, pre. Da, ali čim prođe kriza, očekujem da i dalje kombinuju prave neke kombinacije, što se ranije nije dešavalo. S druge strane, možemo da primetimo da smo postali svesni koliko je, osim što je škola važna, obrazovanje važno, da je unutar tog obrazovanja vaspitni proces izuzetno važan. Koliko su važne van nastavne aktivnosti kojih u ovom trenutku nema ili ih ima minimalno. Taj etos škole koji škola neguje i koji mi zaista želimo da vrednujemo unutar škole nedostaje sve vreme jer nema direktno... Tako je, među vršnjacima. Van nastavne aktivnosti, sekcije, razni programi koji se organizuju, razni projekti. To je sve ono što čini mladost i detinjstvo bogatim, nezaboravnim. I naravno, obrazovanje je nekako u isto vreme postalo lekovito. Osim što smo kroz ovaj proces zajedno i sa javnom kućom, RTS-om, javnim servisom, reagovali na način na koji smo zajedno napravili tu sinergiju vrlo brzo, mi smo u isto vreme na neki način odvratili pažnju od stresa u kome se nalazimo. Tako da je naš stres izgledao mnogo manji. No što realno jeste bio, zato što je obrazovni sistem uspeo da se vrati, da vrati sve nas u neke, uslovno rečeno, normalne okolnosti. Da čujemo da li Tanja prepoznaje neke pozitivne aspekte ove krize. Ja također mislim da je ovaj tehnološki skok koji se desio u obrazovanju, da su bili normalni uslovi, mogu da se očekuju tek za 30 ili 20 godina, da ne budem baš pesimistična, ali definitivno mislim da to što je donela pandemija u smislu digitalizacije treba da ostane jedan zalog za budućnost, za obrazovni sistem i trebalo bi u stvari graditi na tom. Znači, početi odatle i raditi na kvalitetu obrazovanja, počevši i uključujući digitalne tehnologije na onaj pravi način, ali tako i mislim da je bitno što se videlo u stvari koliko je obrazovanje i to ipak učenje jedan na jedan važno. Znači, online obrazovanje nikad neće da zameni klasično obrazovanje, ali bit će ga više. Ipak je potrebno to sve držati u balansu, kako jedan čovjek rekao, nije dovoljan samo touch screen, već i touch skin. Odnosno, i dodir kože uživo je nešto što ipak definiše i detinjstvo i formira nas kao ličnosti, a znanje nam niko ne može oduzeti to na kraju. Tako. Mislim da smo svi saglasni. Hvala najljepše. Hvala vama.